da počnemo. Prvo što ću vam pokazati kako se pravi tinta, ja sam ovdje već napravio jedan mop. To mi još od ranije, pokazao sam isti takav. Otvorim. Ok. Ono što treba, što je bitno, znači ide 3/4 boje iz pigmenta, 1/4 acetona ili nitratnog razređivača. Znači, mnogo ljudi me je pitalo zašto ne koristiš uljani razređivač, odgovor zato što se jako sporo suši i posle boje bude nekako gumenasta, tako možeš da je skineš sa prstom. Samo je skineš čitavo slovo, da se ne ideš ovo. Jako gadan trik. Sad da uzim nešto čime ću vam miješam. Master. Prvo, pigment. Razređivač. Da, zaboravio sam da napomenem, razređivač stavljam kako bi boja duže ostala na zidu i kako bi se pre osušila. Znači to je glavna osnova. Sad mešaš kako bi se to sjedinilo. Da se napravi što homogenija smesa, naravno prozor se ostavi otvoren. Kako ti ne bi posle smrdela soba, i sam lud da spavam na sobu. I još. Čekaj, ovdje pomisli sam pardon. Vidiš kako se suši. Malo. To sam mikser. Ono za neskal. Vidiš kako ostaje po ruku. Mogu već crta. Neku čak. Ovo obrišeš u šarku. Šta god. I vratiš. Znači drugi ok. Naravno ruke mora da budu prljave, ja nisam stigao da kupim naravno rukavice. Ok, to je boja. To ostaviš malo, neće se ispariti. Sad sunđer, uzmeš i sečeš nešto ovako random. Tako jedno parčence. Gledaš, znači kada saviješ, ovo nije dobro, mora veće. Znači, bitno je da ti ne uđe skroz unutra. Tako. A ušlo je. To je jedan mali pravouglani oblik od ove tkanine, čarape, pošasti. Malo rašljaš, sunđer, staviš i kreneš da roliš. Samo prema ovako. Baciš. Dobro tiste, nadička. To je malo tinto, samo još da ga napuniš sad. Tinto. Nisam malo previše gotovo. Ček, zeleniš.
Ovo ćeš. Uzmeš papir. Nešto ravno. I sad trebaš ovo čudo. Malo ga ispritiskaš. Sad fora kod papira što će on da upije, ali na primjer, voila, imate savršen mop koji ako nisi stoka neće dripovati i praviti neke nejasne oblike. Tako da, ćao drugari!